Ćao svima, u ovom klipu ćemo raditi nešto totalno drugačije, dakle, gledat ćemo koja zemlja ima najbolju hranu. E sad, naravno, ne od svih zemalja na svetu, nego samo zemlje koje sam ja posetio. Znači, ne mogu da sada kažem kakva je hrana u Americi kad nikad nisam bio u Americi, jeli, tako da, samo zemlje u kojima sam bio. A takođe, znači, bio sam, jeli, u svim ovim zemljama, bio sam i u Makedoniji, ali nisam je stavio ovde zato što nikad nisam jeo u Makedoniji, bukvalno sam samo prošao kroz nju, ja mislim, 4 puta, nikada nisam stao, zapravo ušao negde da jedem ili tako nešto, i zbog toga je nema ovde na listi, ali eto, čisto da znate da sam posetio i Makedoniju. Pre nego što krenemo sa ovom listom, znači moram kažem par stvari. Kao prvo, za ljude koji će pišu zašto snimaš o hrani na kanalu za tehnologiju, znači ovo nije kanal samo za tehnologiju, jeste većina, znači 90% mojih klipova je tehnologija, ali 10% ima automobili, putovanje, hrana, tako da ovo radim već jako dugo, tako da ne znam zbog čega se ljudi i dalje iznenađuju kada vide tako nešto mi mnogo puca glas danas, ne znam šta je ovo, ali eto, čisto da znate, znači, tako je bilo već, to jest tako je već jako dugo, tako da nemojte sada da se iznenađujete, znači, ali ima većina tehnologija, 90% tehnologija, ali 10% i stvari koje ja generalno volim. Druga stvar je, ova lista je totalno i apsolutno subjektivna, znači, ovo je čisto moje iskustvo, znači, iz ovih zemalja, jeli, ja nisam jeo u svakom restoranu u, ne znam, Crnoj Gori, tako da ne mogu kažem sad da je cela Crna Gora ovakva ili onakva, znači kažem, ovo je totalno subjektivno iz mojih iskustva, tako da ne može ono da bude, sad ja ako kažem da je ova zemlja najbolja, ne možete vi kažete, a ne, nije ta zemlja najbolja, znači meni je tako, a vi možete naravno u komentarima da pišete kakva je situacija sa vama, jeli, gde je vama najbolje, gde je najlošije i tako dalje. Ajde prvo da vidimo ove tirove, dakle imamo loše, onako, prosečno, odlično i seks. Zapravo, trebalo bi ovo prosečno da promenim, da li mogu odavde, evo, stavit ćemo dobro, znači evo, neka umjesto prosečno, neka bude da je dobro, zato što onda imamo više negativnih nego pozitivnih, tako da, ajde da krenemo. Prvo, ćemo da sklonimo Srbiju sa liste, znači šta mislite gde ću je staviti, naravno u seks kategoriju, zato što stvarno mislim da je Srbija jedna od zemalja koja ima ubedljivo najlepšu i najbolju hranu, znači volimo i da začinimo, također dosta kultura je prošlo kroz Srbiju, tako da smo pokupili dosta toga i izmenili, recimo ne znam, evo ako pogledamo burek, recimo burek je tursko jelo, ali srpska verzija bureka je nastala u Nišu i zaista smatram da je naš burek lepši nego turski. Takođe, ne znam šta još znam, da, baklava recimo, baklava mi je, srpska i bosanska baklava su mi neuporedivo lepše od onih u Turskoj, tako da eto, stvarno mislim da smo mi dosta toga uzeli, ne znam, eto musaka recimo, u Grčkoj prave sa patliđanom i pravimo sa krompirom i zaista mislim da je ukusnije, ali sad kažem opet, ovo je sve subjektivno, je li tako? Dobro, idemo dalje na Grčku, znači Grčku bih stavio u odličnu kategoriju. Ne bih je stavio seks zato što imaju neke čudne kombinacije. Znači, tipa, bio sam u nekom restoranu i bilo je nešto pohovana feta, ja mislim tako je nešto bilo, ili pržena feta, ne znam, nije ni bitno, znači termički obrađena feta. Ja sam sad očekivao to će biti ne znam, kao što kod nas ima pohovani kačkavalj ili nešto. Oni su uzeli fetu, umotali je u one kore i tako su je ispržili i onda prelili medom. I to je kod njih kao, svi vole to da jedu. Meni je bilo čudna kombinacija, med i sir jedeš, ne. I tako kažem, imaju neke čudne kombinacije, ali generalno imaju jako dobru hranu. Mislim, svi znamo za gyros, jeli? Iako, smatram da je najbolji gyros koji sam probao u Novom Sadu, zapravo, a ne u Grčkoj, ali dobro. Znači, u svakom slučaju, mislim da ne može niko da kaže da Grčka nema odličnu hranu, tako da, mislim da je tu u odličnoj kategoriji. Idemo dalje na Francusku, recimo. U Francuskoj sam probao najbolji pomfrit koji sam ikada pojeo. Recimo, kod nas, iako jedemo puno pomfrita, kod nas je šta je pomfrit, seci krompir, baci ulje i to ti je pomfrit. Znači, mi apsolutno ne spremamo pomfrit u suštini, oni zapravo prave pomfrit i zbog toga mislim da Francuzi imaju
i Francuzi i Englezi, ali ajde doćemo do Engleza kasnije. Mislim da imaju ubedljivo najbolji pomfrit i najbolji pomfrit koji sam probao, kažem, i u Francuskoj. Ovako, ostala hrana imaju dosta toga ukusnog. Sad, nisam jeo puno po restoranima, zato što bio sam u Parizu, a Pariz je izuzetno skup. Znači, došao sam do jednog restorana, ono imaju oni meni ispred, rekao, ajde vidim cene. Znači, bukvalno tipa da smo jeli Milici ja u tom restoranu, čak ne ni ono ništa ono bahaćenje, ono, znači, normalno neka jela da smo jeli, trebalo bi nam ono opušteno 200 evra, tako da nisam teo da dajem baš toliko, tako da nisam toliko jeo u restoranima, više sam jeo onako taj neki street food i tako nešto, i to je zaista sve, zapravo jeo sam i u restoranu par puta, ali ne nekom preterano fancy, tako da bih i njih stavio ovde u odličnu kategoriju, mislim da ipak njihova hrana nije to odlična, ali nije to Balkan, ne može. Dobro, idemo Hrvatska. Recimo, Hrvatsku bih stavio u dobro kategoriju, zato što mislim da ne stavljaju toliko začina. Recimo, najveće razočarenje vezano za hranu sam doživeo u Hrvatskoj. Bio sam na onom njihovom velikom trgu u Zagrebu i tamo je bila ona ulična hrana, jeli, kobasice neke. I ja gledam one kobasice, izgledaju ono vrh, ono još ono u centru Zagreba, kako može ovo bude loše. I ajde, daj, uzmem jednu kobasicu. To je vjerojatno bila najgora kobasica koju sam probao u životu, totalno bezukusna. Znači, kao, bukvalno viršlu neku da sam kupio, mislim da bi bilo ukusnije nego to. Takođe, burgere, sve koje sam probao u Hrvatskoj, su mi čudni nekako, kao da je meso, drugačije nešto rade sa mesom nego ovde, i mislim da se ne stavlja toliko začina, tako da zaista smatram da u Hrvatskoj, kažem, dobra je hrana, ne mogu kažem da je loša, ali mislim da ipak, da su se previše odaljili od, jeli, Balkana, ono, zato što pokušavaju previše da se odalje od toga, i onda se malo više su prisvojili tu zapadnu hranu koja nije toliko začinjena, i eto, zbog toga mi se nije toliko svidelo, ono, iskreno. Dobro, idemo dalje na Bosnu. Znači, Bosna, naravno, kao i Srbija, ide u seks kategoriju. Znači, ono, jeli, bosanski burek, sarajevski ćevapi, banjalučki ćevapi, ono, da li treba nešto dalje da pričamo? U suštini, Bosna i Srbija realno imaju gotovo identičnu hranu. Srbija i Bosna, ono, može opušteno se kaže da imaju jednu od najboljih hrana. Dobro, idemo dalje na Mađarsku. Mađarsku bih isto stavio u dobro kategoriju, zato što, recimo, bio sam kod njih i stvarno je super hrana, sve što sam jeo je dobro, ali ništa nije ono sad na mene ostavilo ono neki wow utisak, sad da kažem, idemo u Mađarsku da jedemo. Recimo, rekao bi, ne znam, sad da idemo u, ne znam, Grčku, Francusku, Bosnu, rekao bi, ja da čekam da jedem. U Mađarsku mi ono, kao, dobro, super hrana, ali nije mi toliko. Također, meni je, recimo, kad idem negde na put, meni je hrana veliki deo puta. Znači, ja kada god odem negde, volim da probam što više toga, zato što jednostavno, kažem, hrana mi je veliki deo putovanja. Dobro, ajde idemo malo sad sa ove strane. Rumunija. Rumuniju bi također stavio u dobro kategoriju, zato što, sad nisam ja toliko bio u Rumuniji, znači ja sam sve ukupno bio 2 dana u Rumuniji, tako da ono, nisam ni toliko probao, ali, jeli, ja sam već rekao, ovo je totalno subjektivna kategorija, tako da, njih bih stavio u dobro, ali, eto, kažem, čisto svestan sam da verujem da bi možda bili malo više, ali na osnovu toga što jesam probao, ono, nije loše, ali ne mogu sad kažem ni da je vrhunski, jeli? Dobro, idemo dalje ajde idemo nazad, Slovenija. Slovenija, po meni, znači, ide u loše kategoriju. Najgora hrana koju sam jeo je u Sloveniji, znači, totalno bezukusno. Šta god da sam probao, znači, kao da nisu čuli za začine u Sloveniji. Takav sam imao utisak, recimo, ne znam, lupam, recimo ona salama, znači ona, mislim ne salama, nego kao ona i velika čajna kobasica, znači na tu salamu mislim. Znači ono, ta salama ti kada uzmeš u Srbiji, to ono bukvalno, ono, začini i ukus ovako dođe ako opalite. Kod njih sam uzeo apsolutno bezukusno, znači kao da sam stavio, ne znam nija šta, u usta, onda ne znam šta sam jeo sam bečku šniclu, isto, znači ono nikakav ukus, bukvalno šta god sam probao u Sloveniji, sve mi je bilo jako bezukusno, znači bukvalno kao da stavljaju ono 10% začina koliko stavljaju ostale zemlje, i zbog toga, znači ono, u Sloveniji definitivno bih izbjegavao hranu, to jest ne bi se radovao hrani da idem u Sloveniju. Dobro, ajde malo sad s ove strane, znači Crna Gora.
Pa Crna Gora je u suštini kao i Srbija i Bosna, znači ono, tu su, jeli, ono, u suštini imaju sve isto što ima Srbija i Bosna, tako da, ono, rekao bih da su isto u seks kategoriji. Idemo na Britaniju. Britaniju bih stavio u odličnu kategoriju. Znači, kao što sam rekao za Francusku, oni isto imaju brutalan pomfrit. Znači, svaki pomfrit koji sam jeo u Britaniji je bio brutalan i generalno im je hrana jako dobra. Također imaju jednu jako dobru stvar, a to je što imaju jako puno kultura. Znači, tako da vi u Britaniji imate, ja mislim, najveći izbor hrane. Znači, šta god vam padne, možete nađete. Znači, ja sam u Britaniji jeo ćevape i burek i pio cedevitu. Tako da, ono, šta god vam padne na pamet, imate u Britaniji. I njihova hrana je dobra, recimo, engleski doručak je, ono, brutalan. Jedino, zašto ih ne stavljam u seks kategoriju je što imaju neke čudne kombinacije. Tako da, tipa, ne znam, jeo sam kod njih, ne znam, pire krompir, pasulj i meso i to sve onako u jedno, onako zbućkano, jeli. Tako da bila je čudna kombinacija. Imaju generalno tako neke malo čudnije kombinacije, ali onako, ako gledamo u širu sliku, odlično je. Recimo, najbolje dumplinge sam probao kod njih, to su bili dumplinzi iz Nepala. Da li su bili iz Nepala? Sjećam se da su se zvali Momo ili Moma. Tako nešto. Mislim da su nepalski dumplinzi i bukvalno su bili brutalni. Bukvalno jeo sam u fazonu wow. Ali ja to kažem, ne stavljam ih u seks kategoriju, čisto zato što imaju te neke malo čudne kombinacije, jeli. I na kraju Turska. Recimo, Turska mi je isto bila jedno od najvećih razočarenja, zato što sam, znam da je dosta naše hrane, poteklo iz Turske, jeli, tako da sam očekivao, ovo će biti sve bruka, jeli, ali bilo je totalno obrnuto. Tako da njih, ajde, neću ih staviti u loše, ali definitivno u onako kategoriju. Recimo, oni začin za meso koriste cimet, što je meni, totalno, ne može, znači, cimet u meso ne može. Baklava njihova u poređenju sa, jeli, srpskom i bosanskom je nula. Znači, nula je njihova baklava. Totalno suva. Ti našu baklavu kad uzmeš za grizeš, to onako sočno, onako curiti oko šećera ovde. A njihova je totalno suva. Kao da sam jeo keks, a ne baklavu. Takođe, i bilo je i dobrih stvari. Recimo, zašto ih ne stavljamo u loše kategoriju, nego onako. Recimo, slatkiši su im dobri, osim baklave. Slatkiši su im dobri. Onda imaju jako lepe naranđe, imaju lepe sireve i ne znam šta mi se još toliko svidelo, ali kažemo ovako, recimo roštilj, išli smo na, kao bilo je večer roštilja i pazi, mi smo sve ovo jeli u hotelu sa 5 zvezdica, tako da smo jeli vrlo kvalitetno. Dakle, bilo je večer roštilja i ja sam bio, idemo roštilj, ma ono je bilo nula za, znači, leskovački roštilj ili za, ne znam, sarajevske ćevape, banjalučke ili šta god. Znači, bukvalno zaista smatram da je balkanska hrana ubedljivo najbolja, zato što imamo miks svega i to što smo uzeli smo dosta prilagodili da bude ukusnije, tako da, eto, znači, to je moje mišljenje, kažem opet, znači, ovo je čisto subjektivna lista, znači, razumete, ja nisam sad jeo u svakom restoranu u Hrvatskoj, znači, ja kažem samo na osnovu onoga što jesam jeo, znači, sada sam probao možda na nekim drugim mestima, možda bi mi se više svidalo, možda da sam probao nešto u Bosni što mi se nije svidalo, možda bi bilo lošije i tako dalje, ali eto, kažem, ovo je na osnovu onoga što jesam probao. Vi pišete u komentarima kako biste vi stavili ove zemlje ili zemlje u kojima ste vi bili, ali eto, ja generalno smatram da Balkan ima najbolju hranu, znači barem na osnovu onoga što sam ja sve probao. Tako da, to je to.